sve što sam ti večeras teo kažem, sve je bilo na čistom, tečnom, to je lažno. Srpskom jeziku. To je bezobrazno. Srpskom jeziku. To je bezobrazno. I lepo sam ti rekao da smo se s tobom solidarisali. Vodnu, ništa se i da više ne dozvoliš kažnjavanja, da mi nećemo to više da podnosimo. Ti si posle toga. Ne. Ti si posle toga se zakleo i rekao da ćeš da hvati za struju ako treba. Jeste. I pas rekao, pas ne. Odmah posle 10 minuta po reku. Hitler, fašista, potpisao da neće napast ja Stalina i napadne. I sve to što si mi rekao, rekao si mi posle toga. Fašizam. Ne. To što si mi ti rekao, do sada mi niko ne. Nije rekao. Ne. Što? Pa ja sam ti rekao istinu. Šta pa jebi gobe. Šta se ti istine... Ajde bre, stopo jedno. Pa to znaju svi tvoji u Trsteniku, Rako, brate moj. Jebo ti pas mater, ti znaš gde je Trsteniku. Pas mater? Kad si bre bio u Trsteniku? Kad si bio u Trsteniku? Kako nisam, brate? Pa kad si bio u Trsteniku? Pa pre nego što ćemo ući... Pa kad si bio u Trsteniku? Pa pre nego što ćemo ući... Kad si bio? Pre nego što... Kad, gde si bio? Kod koga si bio u Trsteniku? Ja sam... Pa reci gde si bio, ko, s kim si bio? Nemoj, gde si bio? Nemoj, to lažeš! A, ti šukam! Pa to lažeš! Nemoj da mi primaš! Pa to lažeš! Ne lažem, bio sam. Laž ove jedne! Bio sam da vidim da što mi se radi. Da špioniraš! Da znam s kim sam ovde. James Bond! Ti si znao mene nego si otišao da pitaš. Normalno! Što bre lažeš, bre, ej! Ej, Rako! Pa lažeš ko svraka, budalo jedna! Pa dozvolio si sebe, si namazao govnima da te svi te mrze. Kako možda dozvoliti? Jel tako? Kako to? Se ti pitaš neko, šta je to u pitanju? Igra. Igra, to je igra. To. To je bolest, teran, idi liječi se, posjećaj. Pa ti si dete koji si igra, to je igra. To je bolest. Liječi se, pa ja tebi govorim istinu, Rako. Nije se stid liječi, ti jebe ga obolio. Ja nijednu neistinu nisam izgovorio. Ali ga obolio, to je bolest, idi liječi se, ima terapija. Pa što lažeš? Pa što lažeš? Pa proveri u opštini tvoje, da li sam bio? Bio si ti u opštini, šta da pitaš? Gdje se nalazi? S kim imaš posla? Pa ne, s kim imam posla? Nego, čak se čisto, onako... Da li si krštenicu uzimao? Malo, ne, pa čisto, malo... Da li si uzimao krštenicu u Trsteniku? Šta misle ljudi? Šta misle ljudi? I šta misle ljudi? Pa rekao sam. Šta misle? Da ne možeš biti ni portir u opštini Trstenik. Aha. To ti rekli kad si bio. Da. Zakuni su dva sina da si bio u Trsteniku. Šta imam do sve? Zakuni se! Tu! Zakuni su dva sina da si bio u Trsteniku. Da me diraš, ti se... Zakuni se! Zakuni se, dva sina, rekao si da si bio u Trsteniku. Da, bre, ti... Zakuni se, kad ti kažem, već zakuni se. Šta se vredi? Zakuni se da si bio u Trsteniku. Neću da se kunem. Pa što lažeš, lopove, jer, brate? Neću da se kunem. Što lažeš, bre? Tvog Trstenika, znaš koliko me boli tvoj Trstenik? Šta je, bre, šta udaraš tu ko budala? Ko, bre, budala? Kao budala. Ko budala? Ja sam rekao, ko? Ustro si se, a? Šta? Ustro si se, ovo. Jesi bio u Trsteniku? Šta te boli, bre? Jesi bio? Šta te? Jesi rekao da se razgovarao s ljudima uopće, da mogu biti protiv? Normalno. I? Nije, pa jesi razgovarao? Šta je, bre, te? Jesi razgovarao? Šta je, bre, sto? Jesi razgovarao, bre, pitan ti si, jesi razgovarao? Šta, šta tebe briga to? Pa jesi rekao da jesi bio? A šta te briga? Pa što lažeš? Pa sva vreme lažeš, konjino, jedna matora. Pa što lažeš? Te briga, bre? Pa zakuni se u decu da si bio. Pa pusti. Ma ti mene interesuje da idem u Novi Sad, da ja razbitoš. Što me boli kram za tebe, bre? Bjeda, bre. Udalo jedna. Bjeda, pa šta tebe briga, bre? Bedniče jedna. Bednik, bre, totalno. Kovedno jedno. Za, te, za mene neko u Trsteniku imao da kaže nešto. Ko tebe. Ko tebe. Pa jesi bio u Trsteniku? Šta te briga? Pa za kuni se rekao da si bio. Ja sam rekao, ali... I pa sam rekao, opet pa smo rekao. Briga? Šta treba da ti kažem i kod koga sam bio? Ma ne interesuje me kod koga, nego da si bio. Jesi kročio nogom u Trsteniku? Ćao te bre. Kako se lopo? To nije sramota da mi kažeš da mi jebo pas mater. Vidiš, brbe, bitan po jedan. Kako vraća? Bitan po jedan. Kako vraća bangu? A usno, bio ja u Trsteniku. Ja ne psu. Raspitao se. Mrš! Ja nisam se raspitivao ni za jedno od vas. Nit me je uopšte interesuo. Čukela jedna, ti ćeš. Nju znam kao umetnik. Ja, ja, ja. Čoveka ne znam. Dečka poznajem ovako. Vidio sam. Ti nisi ni nečovi. Ja nikad nisam znao. Znao sam ovako. Njega sam znao. Ja jero jedno. Ajde be. Raspitivao se ja u Trsteniku. Kažu ljudi, ne možeš da budeš portir. Da bude portir. Jaraka da bude nekome portir. Ni. Rekli su ni. Ne. Pa ti si došao gologuzan bez gaća, bre, u Novi Sad. Pa nisi portir da ja budem portir, bre, moje. Moje u osmo koleno je bilo domaćinsko, čoveče, da ja budem negde portir. Sa svinjom! Ja sam bio izabrani predsednik opštine od strane naroda. Ej, bre, budala je. Ali bio? Pa bio, bre, bude 100 godina. Došli mlađi ljudi, ovaj čovjek ima 30 godina sad. 35 godina, pa šta?
Da bude 100 godina. A on nije mogao kupiti da bude poslani. Ima li će da se prodaje? Inženjeru. Intelektualče. Sa svinjom na leđima. A igram se sad. Da ima igrač. Igra se skuša. Ti se igra. Kao mačka s mišljom. Ima, ne znaš. Vidite kako se blamirate. Nema čovjeka ni djeteta, da ne znaš. Vidi kako se blamirate. Ma ti se blamira, ma što si ti? Ajde, otpjeva, šepo sve. Samo bude govno, uto da ne si prska. Što si ti? Blamirajte se, ajde, debeli. Ovo ću ti kažem da moje mišljenje je, a i mišljenje većine ovdje, kako sam čuo malo prije, je da, pošto smo svi znali pravila igre, od kada smo došli ovdje, manje više, prošlo je 12 nedelja i ukapirali smo, znači znamo, postoji gazda, postoje sluge i postoji ostatak farmera. Svako od nas je mogao da se ponaša kao ti, odnosno ti se ponašao isto kao i mi do trenutka dok ti nije kao postalo dosadno, pa si onda odlučio, odnosno smislio si za par nedelja način na koji ćeš da kao sprovodiš kaznu, pošto nemaš, ne možeš da se izboriš sa Milošem kao sa slugom, da mu narediš da ga kazniš njega lično, onda si rešio da kažnjavaš nas. To je mogao svako od nas da uradi, samo što nije hteo. Sad je to, poslije se pitan, da li je to samo tvoja ličnost, kakva je da tebe boli uvo za sve nas ovdje? Da, kakva je razlika u odnosu sad prema nama i prema Milošu? Znaš, njega ne kažnjavaš zato što on ne pije kafu, ne spava popodne, a naš kažnjavaš koji ti ništa nismo, poznaci me navoda zgrešio. Kako možeš, aj si završio. Svaki dan ono spavamo. Kako možeš da ne vidiš kroz te prste? Ako ti ili bilo ko zaista misli da Miloš nije kažnjen, onda ja... Ma i da je tako, pazi, i da je tako. To je esencijalna stvar. Ja mislim da ti želiš da objasniš ljudima kakav je Miloš. To je nizak li je cilj. Dobro, ali ja iskreno... Ne, realno ni ja nisam došao na farmu zbog Miloša Bojanića, niti dogašao narodu kakav je Miloš Bojanić. Nisam ni ja. Pa ti to radiš. Izvini. Ni najmanje to ne radi. Aj, dobro. Ej, ako to treba, čekaj malo. Ako to treba objašnjavati, onda ja ostodah bez reči opet. I ne zameram Pirčiju što on pravi igru. Svataš me? Da. Ne zameram ja. Nego zameram ludacima što ovaj koristi to raka da mene omalovaži, da mene napadne. Da. Ne možeš ti mene da napadneš i da se praviš lud. Vidiš da, pazi, Gazo, vratimo unazad priču. Danas je na početku Gazanje pitao ko ovo smatra igricom. Oni dižu ruke, ja ne dižem ruku. Ko će da izvršava zadatke, ne znam, Gazde, oni svi dižu ruku, ja ne dižem ruku. Ko ovo i tako, neko diže ovo, neko ovako, neko onako i okej. Okay. Što su ta pitanja? Znači, oni već smišljeno krenuo da on kao gazda pravi neke, kao neke šege. Pa možeš sa ludacima, ne možeš na nekim koji je mudri od tebe. Mislim, a čekajte, ali... Samo malo. Samo prva, još ovna stvar. Ovo je farma. Bi trebalo da bude farma iz prostog razloga što je ovo u pravilniku. Jer postoji bez zeslu, kao što je dosta kurseo. I kao to je igrica koju je on uspostavio i koju su mi dosad igrali. Znači, svjesno, bez ikakve prisile, smo pristali na takvu vrstu igre. Neću pa imen sada naraz priključano, zaspao ovo, ono, ali... Ne, samo da pitam nešto. Samo. Da je Miloš Bojanić na Pirčijevo mjesto. I da je Miloš Bojanić počeo od isti način igrati na Pirčijevo. Ali to je tad bi. Ne, kad bi? Pita. Kad bi? Ne znamo, evo je te kad bi. Ne hipotetički, ja sad pitam. Dobro. Vi mislite da bi mi poslušali Miloša Bojanića? Da nas sankcioniše? Pa jer Pirči recimo nije uradio. Ili nije važno ko je sluga? Da, ja, kako ko? Ja ne...